Dobar dan poštovani gledalci, dobrodošli u 19. izdanje Sviškasta. Epizoda snimljena je u studio Mozable Zemun. Oni osim izdavanja prostora za snimanje različitih reklama nude i snimanje podcasta. Ukoliko vam trebaju njihove usluge, posetite studio Mozable Zemun. Moj današnji gost je košarkaš BKK Radničkog, Stefan Pena. Dobar dan Stefane, pre svega kako si? Dobar dan, hvala ti na pozivu. Odlično, evo, jutro pre treninga. Prva stvar o kojoj bih volio da popričamo je tvoja životna priča, da mi ispričaš kako se tvoja ličnost izgradila iz godine u godinu. Pa mislim da se još uvek gradi, ali ništa specijalno. Tu sam iz Beograda, iz Mirjeva, tu sam išao u školu, trenirao, onda se desila ta mala promena, gde sam dobio poziv Barcelone i morao sam da odem odavde. Iako ja to nisam hteo te godine, nekako su mi objasnili da ipak mora. Mislim da Barcelona ne zove svaki dan. I tu počinje to neko građenje ličnosti, možda malo prerano, ali tu sam onako proveo jedno 6 godina. Opet išao u školu, tamo trenirao, naučio jezik, upoznao milion različitih nacionalnosti, imam sad bliske prijatelje, tako da sve to nekako me gradi i izgradilo kao ličnost koja sam sad prilike. Zašto si krenuo da igraš košarku? Pa, igrao sam onako, kao igrao sam sve sporte koji svako dete, voleo sam jako loptu, sve što ima veze sa loptom, igrom slučaj tata je bio trener, tako mlađih kategorija, sećam se da sam lupao po ceo dan u kući, lupao po mozgu mojima i onda on jedan dan samo odlučio, ajde ti u salu tamo da lupaš, tako sam i krenuo, da ne bi lupao kući, po zidovima, onda bolje u salu. Koliko je porodica značila, odnosno još uvijek znači u tvojoj karijeri? Pa znači dosta sigurno, taj korak ići u inostranstvo, oni su mi mnogo pomogli jer su i oni hteli da idu sa mnom, da me ne puste samog. Tu je i klub izašao u susret i doveli su i njih, tako da sam imao njihovu podršku tamo. Vremenom, naravno, sam se osamostalio, ali i dalje su tu kao najveća podrška. Da li si možda imao neke krize u toku karijere i u toku igranja u mlađim kategorijama? Pa jesam, pogotovo to kad se ode na taj neki nivo i kad vidiš mnogo dece koje su tako talentovana i koje se bore za to neko mesto u seniorskoj košarci i onda se preispituješ i imaš neke sumnje, mini sumnje, ali brzo to prođe, nastaviš da treniraš, da igraš, da uživaš i to je to. I posle toga je bila ta povreda koja me odstranila skoro dve godine, 2 cele sezone. Tu je isto bilo teških momenta, ali opet kažem, mislim, košarka je ta najveća ljubav i to me gura da napredujem i da nastavim da igram. Šta možda mi kažeš o periodu koji si proveo u Barceloni? Kako je to sve izgledalo iz tvog nekog ugla, to cijelo iskustvo? Pa, prelepo iskustvo, mislim, stvarno. Prvo što je grad kao grad velik, prelep, pun različitih kultura. Kao što sam rekao, svi ti drugari su iz drugih zemalja, iz drugih kultura, drugih veroispovesti, tako da sve to videti, naučiti, upoznati tako mlad je veliko iskustvo. Samim tim i ta borba za mesto je još jedno takmičarsko iskustvo koje počne vrlo rano, tako da sigurno najveće iskustvo u mojoj karijeri do sada. Koliko je tebi značilo da igraš u takvom jednom, možda u top 3, top 4 najveće kluba u Evropi? Pa značilo mi je, mislim, možda nisam ja bio ni toliko svestan tek sad
kad se vratim i kad me neki drugari podsjete kao ti si bio u Barceloni, onda se malo budem svesniji toga, ali u tom trenutku, dete koje uživa u igranju košarke i stvarno mi nije bilo bitno gde sam. Naravno da mi je prijalo što sam u Barceloni, što nosim taj grb i biti deo cele te organizacije. Ali tek sad, što sam stariji, shvatam gde sam u stvari bio i šta sam radio od 13. do 19. 20. godine. Da li možda mi uporediš način života u Barceloni i u Berlinu? Pa mogu. Različiti su onako i... Mislim, slični su po tome što su te kulture izmešane. Ima mnogo različitih kultura i nacionalnosti i u jednom i drugom gradu. Jako su veliki i internacionalni gradovi. Tako da s te strane dosta isti, onako vremenski su drugačiji. Ovde, znate, plaža, sunce, lepo vreme, dok je Berlin malo onako više siv i kiša, ali ima svoje prednosti i Berlin. Tako da različiti su, a u isto vreme jako slični. Ne znam kako drugačije da objasnim. Da li možda mi uporediš ekipe Albu i Barcelonu, možda organizacije kako izgledaju? Pa dve vrhunske organizacije, onako jedna od najboljih u Evropi. Ajde, ja kad sam došao u Berlin, promenila se i struktura celog kluba, gde je bio fokus na napredovanju, napređivanju mladih igrača, da li sa strane, da li domaćih nemačkih igrača, dok je u Barceloni bilo onako, juri se rezultat. Ceo klub teži ka tome, ka titulama i onda nema ni toliko mesta za, ne mogu da kažem za napredovanje, ali nema dovoljno mesta za grešku, da kažem. A u Berlinu je bilo dosta to opuštenije, gde znaš da tu si, napreduješ, pa ako dođe rezultat, a pokazalo se da samim tim kako individualno napredujemo i ekipa napreduje i išli smo napadali smo titul, igrali smo finala, tako da to je neko poređenje organizacija. Da li možeš da mi kažeš kako je izgledalo živeti u jednom gradu kao što je Berlin, po tvojim rečima je internacionalni grad? Pa da, jako, sad ko zna, ko se malo onako, ko je bio u Berlinu, zna da je tamo sve dozvoljeno, sve opušteno, sve nekako, ne mogu da kažem neprimetno, ali šta god da radiš, niko te ne pita što si to uradio ili što si tako obučen ili što ti je takva frizura. Jednostavno, otvoreni su ljudi za sve, opušteni, gledaju svoja posla, tako da bilo je lepo živjeti tu, stvarno, nisi morao da razmišljaš da li kako će ti biti u gradu, kako će ti biti bilo gdje dok šetaš ulicom, tako da jako opušten grad i sa mnogo različitih opcija za živjeti. Na koji način hoćeš da živiš, imaš sve, bukvalno. Trenutno igraš u BKK Radničko. Kako su tekli pregovori između dve strane i zašto si potpisao za taj klub? Pa, moja ideja je bila da se vratim u Srbiju, da se osjećam onako kao kod kuće, kod kuće, da se osjećam kao domaći igrač, jednostavno, eto, to je bila moja odluka. Bilo je nekih razgovora sa nekoliko klubova, ništa konkretno, ništa onako da je neko sad, da kažem, zapeo i zagrizo, dok kada je stigla opcija da se čujem sa trenerom Boltićem, razgovarali smo i shvatio sam da on stvarno hoće da mi sarađujemo, da on meni pomogne pre svega, da ja isto tako doprinesem i ekipi,
na neki način i od tog razgovora je sve bilo veoma lako i odlučno, tako da brzo je se izdešavalo. Koje su ambicije ekipe za ovu sezonu? Pa, mislim da onako realne ambicije su da se stabilizuje klub u KLS ligi, da postane stabilan KLS klub, ali pošto smo takvi kakvi smo svi, ja mislim, u ekipi i sa trenerom, mislim da onako u tišini težimo ka nečemu višem i vidjet ćemo kako još je rano. Napredujemo, guramo i vidjet ćemo dokle će to da nas dogodi. Da li možeš da mi kažeš kakvi su odnosi u toj ekipi i kakav je tvoj odnos sa trenerom Markom Boltićem? Pa odnosi su sjajni, stvarno nije neka sad zbog kamera i to, oni su napravili takvu atmosferu, familijarnu, pre svega trener koji je zadržao mnogo igrača iz prošle godine. Svi se onako poznaju, mene su prihvatili odmah kao da sam tu isto sa njima par godina, tako da stvarno uživam u svakodnevnom provođenju vremena s njima, tako da nemam nikakvu zamerku i baš je dobro i lepo. Da li stižeš da pratiš ovu sezonu Evroligi? Pa stižem, naravno, da. Šta možda mi kažeš, šta te možda iznenadilo, šta razočaralo? Pa, iznenadio me Pariz, na primjer. A opet nema ništa iznenađujuće nisu radili. Igraju isto kao što su igrali prošle godine u Evrokupu. Ti igrači i taj sistem, to je još iz onog Bona koji sam pratio zbog Nemačke lige. Tako da u suštini iznenađujuće samo kako se možda druge ekipe nisu adaptirale na njihov stil igre, a oni igraju isto bukvalno kao pre 3-4 godine u tom Bonu sa trenerom i Salom. Mislim, očekivalo se da će kad tad postati toliko ujednačena Evroliga, da neće biti neka ekipa koja dominira kao neke sezone Real, neke sezone Bars sa Šarasom. Tako da nemam nekih razočarenja. Ovako je čak i zanimljivije da jedan Asvel može da igra sa Realom i ih dobije. I mnogo je zanimljivije, onako gledaš svaku utakmicu, nije dosadno, ne znaš koji će rezultat biti, tako da zanimljivo. Šta možda mi kažeš o klubovima iz Beograda, Partizanu i Crnoj Zvezdi? Pa isto kao i većina Evrolige i tih nekih klubova koji su, da kažem, iznenadili. I oni su tu. Dobro je što nisu u donjem delu tabela, da kažem, nego se drže. Partizan je sad uvatio taj neki ritam i igraju dobro, igraju mnogo bolje od tog derbija. Drugačije igraju malo, brže, agresivnije. Zvezda, mislim, mnogo kvalitetnih i evroligaških veterana koji znaju šta rade i kako trebaju da igraju. Tako da mislim da jedni i drugi imaju velike šanse da se nađu u prvih 10, a opet i ako se ne nađu, mislim da nije razočarenje, zato što svih 18 ekipa je na vrhunskom nivou, svako sa svakim može da igra, svako može da dobije, tako da nijanse odlučuju i to će na kraju odlučiti tih prvih 10, ja mislim. Da li možda mi kažeš tvoje predviđanje za startnih 5, tačnije tvojih startnih 5 i predviđanje za Final Four? Evroligaški startnih 5? Da. Pa, ajde, onako igrače koje volim da gledam, mislim. Nebitno kakva im je statistika i kako igraju. Na 5 sigurno Veseli. Da li na 4 je... Pa mislim da Mirotić igra opet... Da, Vezenkov je tu, eto, ne znam. Mirotić, Vezenkov mogu zajedno možda, pošto su obojica nešto igrali na 3 i ove godine Vezenkov i prošle godine Mirotić. Ajde, oni zajedno. I na bekovima Campazzo
da igra odbranu i Teo da na 2 da kreira. Koji su tvoji planovi u narednom periodu, u budućnosti? Pa ne pravim neke planove, to sam odavno i da kažem od povrede, malo pre, da, tako od povrede, nema planova, to je dan za dan i stvarno se time i vodim. Evo, danas trening, sutra utakmica, pa ćemo vidjeti šta će se desiti, stvarno nemam pojma, fokusiran sam na svakodnevnicu, tako da eto. Koje savete možda daš mladim košarkašima? Da uživaju dok mogu, ako mogu kao Luka i Jokić da uživaju i kad su najbolji igrači na svetu, to je idealno, ali sigurno da uživaju u igri, u bilo kom sportu kojim se bave, da uživaju, da igraju dok vole. Sad, ako ih natera nešto da igraju i da ne vole taj sport, ok je, ali svakako da su vredni, da rade, da napreduju, ali bez te ljubavi mislim da džabe i radi sve, moraju da se osjećaju lepo dok igraju sport taj kojim se bave i to je to. Poštovani gledalci, to je to što se tiče ovog izdanja Sviškasta. Stefane, zamolio bih te samo da se obratiš našim gledalcima u kameru da im nešto poručiš. Pa ništa, zapratite Sviškast, jako je lepo što ima takve dece koji hoće da se bave ovakvim stvarima. Podržite Dimitrija i to je to. Želim ti svu sreću u ovom što radiš i da se vratiš na trening što pre.